14. februar, pored svih obeležja koje ima, je između ostalog i Međunarodni dan darivanja knjiga. Mi se nalazimo ovde u knjižari Agora, sa nama je i Marija koja će također da se priključi ovoj akciji i ne samo toj akciji, nego i još jednoj, ali ona će nam sama reći o čemu se radi. Marija, 14. februar, darujete knjige, je li tako? Tako je, znači priključili smo se akciji kao i mnogi u ovom gradu i odlučili smo da obradujemo naše sugrađane atraktivnim popustima aktuelnih izdanja i dečijih i knjiga za odrasle. Ono što je jako važno jeste da vi zapravo i sponzorišete našu emisiju na Santos Radiju tako što ćete pokloniti knjige za sve one aktivne učesnike u programu. Tako je, znači mi ćemo se priključiti toj akciji i znači 14. februara kogod bude došao kod nas, kod nas bude posjetio, bit će obradovan popustom. Dobro, svi oni koji budu dobili knjigu preko Santos Radija doći će ovde kod tebe lično da im ti to i uručiš. Tako je, znači neizbežno je da dođu ovde, da još malo pogledaju šta ima i da odaberu ono što im se dopada. Ja mislim da je ovo zaista jedna lepa manifestacija i da bi možda trebalo u toku godine da imamo nekoliko ovakvih dana darivanja knjiga kako bismo možda mogli malo više da čitamo, a ne da radimo neke druge stvari. Potpuno se slažem, možemo da izmislimo neke dane koji su u stvari namenjeni knjigama. Marija, hvala na ovom razgovoru. Eto, poštovani gledalci, čuli ste, a i naravno poštovani slušalci Santos Radija, ukoliko budete želeli i ukoliko budete bili aktivni i uključili se u program Santos Radija, koliko je već od sutra, dobit ćete knjigu upravo ovde u knjižari Agora.